Kao što primećujete, ovde je sve veselije i veselije, a nije ni čudo kada se degustiraju ovako dobra sremačka vina. I konačno stigo smo i do nekog iz same organizacije. Reč je o gospodinu Svetozaru Brkiću, a on će sam da vam izređa čega je on sve to predsednik na ovim danima vina u Rivici. Pa svega, osim snega. Ovako za uvod, mislim da je. Ali evo, videli ste i sami da sneg ne smeta. Nije baš da ne smeta, ali organizacija je po meni uspela. Imamo puno gostiju, evo tek je početak, gosti polako pristižu, a znači zbog ovog dolaze sigurno, zbog dobrog vina. Dobro, i čega se vi sve predsednik? Idemo redom. Predsednik Zavičajnog društva Fruškogorje i predsednik organizacijonog odbora 11. dana vina. Kako ste, u stvari malo pre ste rekli kako ste zadovoljni, ali šta sad dalje? Pa zadovoljni jesmo, ali vidite vreme kakvo je, mnogi ljudi neće verovatno doći, ali dalje degustiramo vino, hranu. Koliko njih se odazvalo? Pa što se tiče uzoraka vina, 58 je bilo uzoraka. To nije neki veliki broj, ali za ovako malo mesto kao što je Rivica je baš dobro. Iz kojih mesta su sve dolazili? Pa uglavnom su naši Rivičani, a ima iz, recimo iz Bele Crkve, iz Kruševca, iz Sremskih Karlovaca, iz Novog Sada, iz Beograda i ne mogu ni da se setim sve. I kako su ovi koji su došli sa strane zadovoljni ovim što su zatekli ovde? Mislim da su zadovoljni, jer ovakvih manifestacija nema, ovakvog tipa. Znači, gde je i hrana i piće besplatna, nije ovaj baš mnogo toplo, hladno je, ali evo, izdržat ćemo nekako. Pošto ste u ovoj priči već 11. godina, možete li nam ukratko neku malu kronologiju događanja na danima vina da opišete kako je to izgledalo onda, kako sada, no, čisto jedno, ajde uslovno rečeno, paralelu da napravimo. Pa evo vidite, mi smo 2002. godine došli na ideju da proslavljamo dane vina. Sastajali smo se te prve godine, znate kako je na selu, u Rivici nema kafane. U stvari nekad je ima, nekad je nema. Uglavnom se pije vino. I onda smo odlazili kao domaćini jedni kod drugih, probamo vino, svako je svoje hvalio, njegovo je najbolje, međutim kad ga probaš ono se oseti na bure, na kupus, na salamuru, na krompir i malte ne i posvađamo se do kraja kad malo više konzumiram. I onda smo se dogovorili da lepo napravimo dane vina, da donesemo naše vina, nađemo nekog da ih oceni, proceni i da kaže čije je najbolje. I te prve godine je bila katastrofa. Znači, vina su bila katastrofalna. Svako je imalo neki miris, a obično na bure je bilo. I posle toga, prve, druge, treće godine komisija kad dođe kaže, pa šta vi radite s ovim vinom? E, već četvrte, pete se to popravilo, a danas su to po meni sve vrhunska vina. I ko procenjuje? Procenjuje enolozi, ljudi sa poljoprivrednog fakulteta ili već oni koji se bave sa tim. Na čelu, recimo, juče je bio gospodin Puškaš, profesor Puškaš, koji je ocenio sva vina. U stvari, ne on sam, nego sa njegovom ekipom. E sada, znate kako je, uvek ima neko ko se ljudi, ali to je sasvim normalno. Ja bih volio, ja sam moje vino takmičio i nije pobedilo, a šta da radim? Do godine će biti bolje. Sjajno, nama se dopalo, koliko vidimo i ostalim gostima, samim učesnicima, svi su zadovoljni, neko manje, neko više, ali vidjet ćemo sledeće godine, nas očekujte. Pa sledeće godine ja mislim da će cela ova priča dobiti neki vrhunac. Trebalo bi da, u stvari ne trebalo bi, nego će se izgraditi nova sala, odnosno sportski centar ovde u Rivici. I onda ćemo svi zajedno biti u toplom, u čistom i u velikom. Ima, draži, ovo cupkanje, pa muzika ima, malo podigne, malo vince i nije tako hladno. Pa bilo bi ovde puno sveta, samo da nije ovo loše vreme. Ali ja mislim da će do kraja dana i ovo biti sve puno ovde. Hvala lepo, puno sreće i neke beriće. Hvala i vama i živeli.